pa neki što sada recimo u Jokiću vidimo. Vidimo ta da može da povuče, da može da podeli, da može da... Ali je playmaker je krešao. Mada je Diki voleo kao Dražen, ono, znaš, iza leđa, kroz noge, pa ja udari ga u koleno. Moja greška, pa onda... Uvijek je voleo te neke, znaš. Vlaško, znak karaktera.